po nalazima Zavoda za javno zdravlje koji su stigli 1.9. u 15 časova i po preporuci, odnosno saopštenju za javnost koju je Zavod za javno zdravlje napisao, mi smo održali zajednički sastanak u vodovodu i kanalizaciji sa direktorom i predstavnicima vodovoda, sa specijalistom higijene doktorkom Tatjanom Vidanović iz Zavoda za javno zdravlje i ja kao sanitarni inspektor, i zajednički smo se dogovorili da zbog situacije koja je nastala zbog neispravnih uzoraka damo zabranu korišćenja vode za piće, odnosno ja sam kao sanitarni inspektor usmenim rešenjem usmeno naložila zabranu korišćenja vode za piće zbog hitnosti mera koje je bilo potrebno da se preduzmu. Znači, po zakonu sanitarni inspektor ima pravo da u slučaju izuzetno otklanjanja neposredne opasnosti po život i zdravlje ljudi naredi usmenim rešenjem u skladu sa zakonom da se zabrani korišćenje vode za piće. Dakle, definitivno vi ste naložili zabranu upotrebe vode za piće dok ne dobijemo konačne rezultate. Tako je. Znači, od petka, odnosno 1. septembra, u 17 časova kada je sastanak završen, dato je saopštenje call centru vodovoda i medijima da se voda ne koristi za piće do dobijanja ispravnih rezultata.